Moje najiskrenije izvinjenje Ludwig van Beethovenu na ovoj katastrofi koju ste mogli da čujete malo čas. Ovo što ste čuli trebalo je da bude deo ode radosti, himne Evropske unije. Ja sam se zaista potrudio i pola sata sam gledao YouTube da bi naučio da sviram. Ne imam neki talent za sviranje, sad možete da me ismevate koliko god hoćete, znam da je ode radosti izuzetno laka za sviranje što se vidi, ali nije lako naučiti je za tako kratko vreme. Mislim, brzo sviraju ljudi, koliko god se trudili da pokažu, ne može to tek tako da se zapamti. Ja nisam imao nešto malo više vremena na raspolaganju da bolje to uvežbam. Ali možda je to i poenta ovog mog videa. Ovo je moj video. Ćao svima pre svega, to sam zaboravio da kažem. Ovo je moj video predstavlja protest protiv novopečenog zakona, odnosno člana zakona koji tek treba da bude usvojen od strane Evropskog parlamenta, takozvani Article 13 ili član 13, koji se odnosi na autorska prava raznoraznih medija koja su dostupna na internetu. Ovaj član zakona koji tek treba da bude usvojen praktično se odnosi na to da svaki tutorial praktično na YouTube-u ili bilo koji video, bilo koje vrste, bilo koje sadržine mora da ima kompletno pokriveno autorsko pravo za svaki element svog sadržaja. Sada vam je jasno zašto sam pokušao da odsviram himnu Evropske unije umjesto da skinem gotov MP3 file i ubacim ga u pozadinu dok se vijori ova zastava. Sada vam je jasno da pokušavajući da ispunim uslove iz artikla 13 ili člana 13, ja sam u stvari pokušao da sprečim da se neko pozove na autorsko pravo pesme, odnosno melodije Ode radosti, pa sam morao samostalno da je odsviram. I to je izgledalo tako kako je izgledalo. Nikako. Znači, poenta člana 13 jeste da će do te mere opterećivati korisnike YouTube-a, pa i korisnike interneta, uopšte korisnike Facebooka, da za svaki sadržaj moraju da imaju dozvolu nosioca autorskog prava. Što je praktično neizvodljivo. I ne samo da je neizvodljivo, nego će njime biti žrtvovani mnogi tutoriali koji postoje na YouTube. Nisam samo ja bitan. Zamislite koliko tutoriala ima i na engleskom jeziku, koji su bili Zvonko Spasić mnogim korisnicima interneta, što domaćim, što svetskim, kada nisu znali da reše neki problem u kom su se našli. Da li je to zamena sifona na sudoperi, odnosno na ovom lavabo u kupatilu, da li je to rešavanje nekog problema vezanog za informacijonu tehnologiju, da li je to rešavanje nekog problema vezano za automobil, sve se može pronaći na YouTube-u. I sad zamislite ako neko hoće da snimi kako popravlja neki sitan kvar na svom automobilu i slučajno kamerom uhvati logotip proizvođača svog automobila, a nije imao autorsko pravo da snima njihov logotip. Njegov video će automatski biti blokiran na YouTube. Čemu to vodi? Koja je svrha tog članka, odnosno tog člana zakona 13? Nije mi jasno i mislim da to neće proći. Taj član zakona se čak odnosi i na selfije na javnim manifestacijama. Naime, ako to stupi na snagu, ljudi više neće smeti da opale selfi na nekoj fudbalskoj utakmici ili nekom teniserskom meču, jer može da se desi da dok se oni slikaju sa svojim članovima porodice ili drugarima, da u kadar uhvate recimo neki suncobran ili držač na kome je ispisano ime nekog sponzora. I to će Facebooku dati legitimitet da obriše vašu fotografiju sa mreže. Dakle, to ne vodi ničemu. Taj član 13 i on ne treba da bude usvojen. Eventualno usvajanje ovakvog člana zakona od strane Evropskog parlamenta moglo bi dovesti do toga da najpopularnije mreže na internetu kao što su YouTube i Facebook praktično blokiraju sve zemlje Evropske unije za korišćenje svojih servisa.
i time ćete sve građane Europske unije lišiti korišćenja najpopularnijih servisa na internetu. Ovi servisi jednostavno funkcionišu na tom principu na kom funkcionišu. Ukoliko bi se primenio Article 13 ili član 13, i jedna i druga od ovih mreža bi mogli da i morali da blokiraju 90% svog sadržaja. Time ćete samo dovesti u kolaps korisnike interneta u Evropskoj uniji. I ovo je moj glas protiv tog zakona, kao što će mnogi u svetu dići glas protiv ovog besmislenog zakona, jer zaista je besmislen. Onda, znači, treba obesmisliti svačiji pokušaj edukacije ili rešavanja problema, ili svačiji pokušaj, ajde, manje više hedonizma, manje više uživanje, manje više fudbalske utakmice ili drugi sportski događaj, ali zamislite recimo tutoriali, pa zamislite, ne smete da ubacite muziku, ne smete da ubacite efekat, evo na šta liči kada neko pokuša da zaobiđe autorsko pravo nekog izvođača, pa sam odsvira odu radosti. Da li želite da u to pretvorite internet, gospodo iz Evropske unije? Na čega to liči i kuda to vodi? Nije mi jasno koja je poenta tog člana 13, ali još jednom apelujem pod hashtagom Save Internet da se taj član odbaci i da slučajno ne prođe kroz Skupštinu Evropske unije, jer će to značiti kraj slobode izražavanja na internetu. Hvala što ste gledali ovaj moj govor. Nadam se da će ovaj govor, s obzirom da će biti titulovan na engleski, imati koji da vidi i da će doći do onoga do koga treba da dođe. Vidimo se za par dana u nekom sledećem videu ili tutorialu. Pozdrav svima.